Moj sledeći gost je Andrej Kolosov. A sad, da li sam dobro rekla, da nije Andrej, nego Andrej, jel tako? Gost iz Rusije, iz Moskve, ali živi ovde i haj. Dobar dan, ja sam Andrej Kolosov, živim u Srbiji 6 godina. E, kaži mi, pričat ćemo malo srpski, malo ruski, ja mislim da ćemo se lepo sporazumeti. Ja sam videla, ti zanimljivo radiš. Radiš dok svi nešto slikaju četkicama i ti radiš samo sa sprejevima. Koja je to tehnika? Koji je to način rada? Ovo što ste vidjeli, to je serija koja je radio pre 6 godina za jednu izložbu. I sad ponovio to je dripling živopis, i u toj seriji ima portrete, pejzaže, i sad ovde ponovio tu tehniku. Ona je izgleda malo abstraktna, ali kad gledaš na to platno, vidiš nešto svoje, i emociju, i nešto. E, znaš što me zanima, mislim, čula sam da radiš i grafite. Ja bavim muralima i živim od muralima. Jer može da se živi od murala? Kad dobro radiš, može. Pa ja mislim da sve može kad se dobro radi. Kaži mi, jel očekuješ neki plasman ovde? Ne, ja sam došao samo da uživam i ponovim tu seriju, da pokažem ljudima kako može biti izgledati platno, kako može izgledati umetnost drugačije. Jesi u Moskvi isto se bavio slikarstvom? Da, ja imao studiju tamo i tim bavim. E, a kaži mi, kako ti je ovde u Srbiji kod nas? Ja volim Srbiju, zbog toga i došao pre 6 godina da vidim i Srbiju, lepotu ljudi, ovu toplotu koju vi imate. Jel smo slični po tom nekom, onako što se kaže, srcu junačkom? Slično u nečem, a u nečem nije slično, ali ljubav uvek više. Hvala ti puno i vidjet ćemo šta će biti. Meni se mnogo slika sviđa, ja volim i sviđaju mi se boje, ja volim to tako kako si ti, to pa nešto žuto, pa kao na zlatno malo. Mnogo ti hvala i uživaj. Drago mi je.